Ovo je Ufa, glavni grad Bašekistana u okviru Ruske federacije. Ova fontana se nalazi na putu prema najvećem spomeniku njihovom nacionalnom heroju Salavatu Julajevu koji se vidi napred. Vidite, ogroman je, zaista je ogroman. Bilo je jako vetrovito, tako da slabo se šta moglo čuti. Jedva sam otpešačio od ovog vetra do tamo. Zaista prelep grad, a ovdje smo već sad u podnožju spomenika. Pozdrav. Još raz? Iz Ufe, do Srbije. Najveći spomenik u Ufe. Nacionalni heroj. Kako se zove? Salavat Julajev. Salavat Julajev, nikako da zapamtim. Ima jako lep pogled odavde. Šuma. Goodbye.